Pozdrav svima, dobrodošli u novi Kontakt. Kontakt je emisija u kojoj želimo da dovedemo i u kojoj želimo da razgovaramo sa ljudima koje baš vi predlažete. Do sada smo imali bezbroj tema o kojima smo razgovarali sa različitim ljudima koji su različitih profesija i koji su podijelili sa nama njihova razmišljanja, stavove i sve ono što oni zapažaju u radu i u svom gradu, u svojoj zajednici. Večerašnju temu do sada nismo načeli, o večerašnjoj temi do sada nismo razgovarali i zato mi je drago što će večeras sa nama biti mlada osoba koja se vrlo uspešno bavi onim o čemu ćemo večeras i da pričamo, a riječ je o fotografiji. Sa mnom večeras je Irfan Ličina. Irfane, dobrodošao. Dobar je te našao Nusreta. Kako si? Evo, super, drago mi je da sam gost u ovoj emisiji i izuzetno mi je drago da sam prvi put govorim u jednoj ovakvoj formi. Do sada sam gostovao na tim raznim mainstream platformama, tako da mi je izuzetno drago što sam tvoj gost večeras. Hvala ti, eto i u Pazaru si nekako prvi put u ovoj formi, jer nekako i deo si zapravo priče takta, tako da mi je još draže što si tu. Često vidimo tvoje tekstove, tvoje fotografije na taktu i mogu slobodno da kažem da si deo cijele ove zamisli, jer dosta doprinosiš. I to ne samo taktu, već i mnogim situacijama i mnogim dešavanjima u našem gradu i šire. Kako sve postižeš, možeš li? Pa nekad mi bude i teško, iskreno da kažem, ali mogu slobodno da kažem da čovjek kad voli ono što radi, da onda dođe lakše i taj umor i sve na kraju dana bude, kako da kažem, nije veliko opterećenje. Nije znači fraza da ono što voliš da ti je lakše da odrađuješ, nego je stvarno tako? Pa u mom slučaju je tako sad. Smatram da je verovatno i kod drugih ljudi slično. Ne, često se to priča, kad nešto voliš da radiš, to ti nije posao, već ti dođe kao zabava. Je li tebi fotografija zabava? Pa sve zavisi od zadatka na koji budem raspoređen da pokrivam. U suštini kad fotografišem nešto za sebe, onda stvarno jeste zabava, mada često ima i nekih ozbiljnih situacija koje ja kao fotoreporter pokrivam. Recimo, bilo je sad ovih posljednjih dana ove situacije na Kosovu koje sam pokrivao. Tako da ima i tih situacija kad baš nije do zabave, ali u suštini ta neka ulična fotografija koja je meni primarna, ona mi dođe kao zabava. Dođe mi kao neki ventil kada uzmem fotoaparat i krenem da šetam ulicama i tražim te neke fotografije koje su meni zanimljive, onda mi stvarno dođe i kao zabava i odmor. To uvijek čovjek mora da ima u svakom poslu, definitivno nešto što mu bude taj neki izduvni ventil da u toku nedelje ipak može da se opusti u tom trenutku. Sad, krenuli smo od ovih, rekao si o tim posljednjim poslovima koje si imao, ali kako je sve krenulo zapravo sa fotografijom? Kad si ti krenuo da se, da kažeš, više mi nije hobi, želim stvarno da se bavim tim? Pa ja sam počeo da se interesujem za fotografiju kroz neke radionice novinarstva koje sam pohađao dok sam bio aktivista nevladine organizacije Urbanin. Onda sam krenuo sa par mojih drugara da vozim skate i mi smo bili prvi u gradu koji su pokrenuli neku inicijativu da pravimo skate park. I onda smo, tad je počela ta era digitalnih mreža Facebooka, otvorili smo bili jednu stranicu na Facebooku kako bi dobili podršku od ljudi koji bi nam na bilo koji način pomogli da izgradimo skate park, ali smo jednostavno osjetili potrebu da pokažemo ljudima šta mi radimo. I onda su nam bile potrebne fotografije, ja sam imao neki stari analogni fotoaparat koji je još moja mama koristila. Uzeo sam taj fotoaparat i počeo sam da fotografišem te moje drugare, čisto kako bi pokazali celom gradu ono što mi radimo. I tako sam počeo da ulazim polako u fotografiju, a onda sam vremenom primetio da te moje fotografije ljudi dobro ocenjuju, posebno ljudi koji su iz struke, i onda sam rekao što se ja ne bih oprobao
u fotografiji kao fotoreporter, jer sam ja non stop pokrivao te događaje koje smo mi organizovali, prikupljanje peticije za izgradnju skate parka, razna neka naše te skate žurke koje smo pravili, bilo je to mnoštvo nekih aktivnosti koje smo radili, tako da primetio sam da ljudi pozitivno reaguju na te fotografije i onda sam počeo da konkurišem kod nekih, pre svega lokalnih medija, da bi mogli možda da objave neke moje fotografije i onda sam tako počeo. I eto, super je priča da nisi sad, ne znam, bavit ću se fotografijom, to je to, već si odmah ušao zapravo u sistem i hteo si da istražiš gde možeš da konkurišeš, konkurisao si, nisi čekao da te sad neko pozove iz cima, mislim, to mi je nekako super. Jeste, ima jedna zanimljiva stvar koja se desila na festivalu fotografije u Sarajevu, kada je gostovao Paul Love, urednik Njujorškog Timesa. On je tada rekao, na pitanje jednog fotografa kako se postaje ozbiljan fotograf, on je tada rekao, ti upravo sad gubiš taj trenutak da postaneš ozbiljan fotograf. I on je pitao kako, kaže, pa zato što ne konkurišeš, ne pozivaš, živiš u vremenu digitalnih medija gde možeš da uđeš da tipa bilo kojeg urednika nađeš mail i da mu jednostavno pošalješ fotografije i da probaš da pokažeš svoj rad. Da ponudiš svoj proizvod. Jest. Faktički. Bukvalno govori o tome. I onda ja sam isto tu stvar radio. Slao sam raznim medijima, volontirao sam i u Blicu i Novostima, šta znam, svim ovim lokalnim medijima u Pazaru. Sve dok nisam počeo da dobijam neke nagrade, dok me nisu primetili neki veći mediji. To je neki put koji jednostavno mora da se prođe. Pa sigurno, mislim kad si već pomenuo skate park, taj skate park se desio i funkcionisao je i dosta mladih ljudi je prošlo kroz taj skate park, nekako je bio događaj za mlade ljude u tom periodu na rekreacionom centru, baš taj park, i stvarno je nekako i zanimljivo to sve što se dešavalo u tom trenutku. Mislim, tebi je urodilo plodom da ti skontaš da možeš da se baviš i fotografijom, šta da ne, ali radio si, mislim, imali ste i taj skate park i bio si i tu i deo cijele te priče. Kako se uopšte pronašao tu? Je li dalje skejtaš? Dobro, sad si ozbiljan čovek, u braku si, imaš dijeta, skejtaš. Često uzmem skejt počeo sam sina da vodim da stane na dasku, makar da osetim, sačuvao sam tu dasku koju sam vozio poslednju, pošto skejteri non stop lome daske. Čitava ta priča oko skate parka meni vraća jedne posebne emocije, jer to je zaista bio jedan projekat koji smo ja i drugari koji su bili sa mnom u toj skate ekipi napravili su jednu veliku stvar koju ja mislim da mladi ljudi u našem gradu teško da mogu da naprave nešto tako ni iz čega, bukvalno. Jer mi nismo imali podršku ni političkih partija, ni biznismena, često skupljali smo novac, svake nedelje od škole odvajali pare kako bi organizovali neku aktivnost, jer bilo je potrebno iznajmiti ozvučenje da bi puštali muziku, šta znam, šemili smo se sa ljudima koji su mnogo stariji od nas, sa muzičarima, sa grafiti umetnicima, sa skejterima iz Srbije. Njima je bilo im je preteško da pojme da mi to kao srednjoškolci hoćemo da napravimo. Zanimljiv je bio trenutak kad smo mi dobili u stvari to zeleno svetlo za skate park. Mi smo napravili peticiju, oko 5000 građana Novog Pazara potpisalo našu peticiju, mi smo išli od vrata do vrata, potpišite nam se za skate park, ljudi ne znaju šta je skate park, ali potpisivali su nam se. I sad tad ministarka za sport, Snežana Samardžić, ja mislim da je bila, i ona dolazi u posjetu u našem gradu i ja to čujem i padala je tog dana neverovatna kiša. I sad mi vozimo ispred opštine, tad nije bio trg ugrađen, i mi vozimo, ona izlazi iz automobila i ne može da veruje da mi vozimo po kiši. I jednostavno prilazi nama i kaže, ste vi normalni po ovoj kiši da vozite? I mi kažemo, pa mi nemamo u Sloveniji kad nije kiša, ne sad. I ona kaže, sad ću da obiđem halu Pendi koja je u izgradnji tad bila i dođite tamo da pričamo. I mi
ponesemo peticiju i tad smo dobili zeleno svetlo za skate park. Mnogo je tih događaja, tako da razne emocije me vraćaju na taj period dok smo bili skateri i imam sve te fotografije naravno i često ih gledam sa tim drugarima i često prepričavamo sve te naše događaje. Tako da to je super primjer, super je primjer zbog čega? Zbog toga što i kad pomisliš da je stvarno nešto nemoguće, ako se grupa ljudi udruži i vidi da je stvarno to moguće i radi na tome, kad god, sigurno ste imali i mladi ste bili i svi su vam vjerojatno govorili ko sad razmišlja o skejtanju kod toliko problema, ne znam, jer za svaku tu neku inicijativu ljudi uvijek nađu 10 i nekih problema, vade iz džaka, a ovo, vi se brinete o tome, a ovo, znaš, ali to je vama bilo važno i dokazali ste da može. Jeste, to je zaista bio primjer. Ja bih voleo da mladi u Pazaru makar prisete se svega toga što smo mi radili, da uzmu iz toga pouku, da i oni mogu da doprinesu zajednici, da doprinesu nekom svojem društvu, nebitno da li je to sad neki muzički bend, da li imaju inicijativu da snime neki film ili bilo šta. Ako se budu dovoljno trudili za nešto, mogu da ostvare taj cilj. Ima jedna anegdota jednog filozofa koji kaže, ako dovoljno brzo trčiš za snovima, jednog dana ćeš i možda i stići. I mi smo se vodili tim parolama raznim. Naš moto je bio tad, ako padneš, ustani. Skate or die. Mislim, ja lično nikad ne mogu da vozim skate, ali podržavam priču naravno i tog parka i sve to, jer definitivno je super primjer za mnoge druge projekte koji mogu da budu realizovani. Sad, to što kažeš, da jednostavno treba raditi na tim snovima i treba raditi na sebi da bi bio uspešan, da bi ostvario te snove na kraju krajeva. Ti si također primjer i u tome, jer krenuo si kao srednjoškolac, da se interesuješ za fotografiju i nastavljaš posle i budeš zapažan. Znači, tvoje fotografije su osvajale mnogo lijepe nagrade, izuzetno su primijećene, čak se nalaze i u 25 najboljih na Balkanu i jedna od fotografija ti je i prva fotografija na Sarajevskom festivalu, fotografija. To su stvarno veliki uspjesi za nekog ko je mlad i nekog ko je iz srednje škole onako počeo da se interesuje. Mene sad zanima, jesi li imao nekog mentora ili je tu bilo više ljudi da te uputi, ovako treba, ovi uglovi su važni, ova svetlost, ja to sad nagađam, nisam neki fotograf, ali tam da je sve to važno za jednu fotografiju, ta cijela kompozicija, je li bio neko određen ili si na više mjesta morao da tražiš savjet? Slobodno mogu da kažem da sam, kad sam počeo da se interesujem za fotožurnalizam, u našem gradu u to vrijeme jedini fotoreporter je bio Samir Delić i ja sam išao... Inače nedostižni, jer želimo da razgovaramo upravo o toj temi i sa njim. I išao sam kod njega, on je meni pomogao što se tiče tih prvih lekcija, pravila, trećine, znači šta je bitno, etička pravila. Šta je to pravilo trećine? Eto sad čisto zbog nekih. To je likovno pravilo pre svega koje se koristi u slikarstvu, ali kako je fotografija dobijala ulazilo u oblast umetnosti, uvrštene kao sfera umetnosti, onda su fotografi počeli da koriste, mada nije presudno, ali većina fotografa vodi se tim pravilom kadriranje, onda se fotografija deli na pravila trećine i onda ta fokusna tačka ima 4 dela u centru i onda ta centralna, da kažemo, priča mora da bude u jednoj od te 4 tačke, jer to je u oku posmatrača nešto prvo što posmatrač vidi na fotografiji, tako da fokus priče, znači mora da bude u jednom od te 4 tačke. Onda sam nakon toga video da je meni potrebno još više znanja i konkurisao sam na raznim radionicama fotografije širom Srbije i Balkana i zanimljivo je bilo da sam 2000, ja mislim da je bilo 17. godine, američka vlada je organizovala radionice dokumentarne fotografije u Novom Sadu koje se zvale Fokusiranje demokratije i mentori su bili Marko Risović, sada moj veliki prijatelj, i Nemanja Pančić. Oni su dobitnici World Press foto nagrada.
mogu slobodno da kažem, naši najveći fotografi iz zemlje i na tom konkursu se primalo 7 fotografa koje će oni da vode kroz taj mentorship tokom cijele godine. I ja sam bio primljen i jedini ja nisam bio sa Akademije umetnosti. 6 ostalih kolega fotografa su svi bili sa primenjenih umetnosti, ljudi koji su fotografiju išli u srednjoj školi. Ja sam jedini bio bez ikakvog, prošao sam s tim mojim portfolijom i to je već bio neki podstrek da meni lično, da mogu slobodno da kažem da te moje fotografije vrede, jer stvarno godinama sam fotografisao, to jeste nailazilo na razne pozitivne komentare, ali tek kad dobiješ neku takvu da kažemo satisfakciju, onda kreneš još više da se trudiš. I satisfakciju i potvrdu. Da, i onda Marko Risović je tokom tih radionica primetio moje veliko interesovanje za dokumentarnu fotografiju i nastavio je i nakon tih radionica da meni non stop daje neke lekcije. Viđali smo se u Beogradu kod njega, često mi je slao mailove, ja sam njemu, razmenivali smo non stop neke projekte koje sam ja radio, sam slao, pa on bi mi radio edit, govorio bi mi gde grešim, šta treba da izbacim. Recimo, zanimljivo je bilo da je u toku tih radionica svi smo doneli bili po 15 fotografija i onda oni brišu fotografije koje nisu lijepe i koje nisu dobre. I na kraju ostane ni jedna fotografija. I ja sam bio tužan, ali to je bila lekcija koju sam morao da prihvatim da bi usavršio ta neka pravila koja se koriste u dokumentarnoj fotografiji. I to je stvarno bilo mnogo bitno u mojoj karijeri, te radionice dokumentarne fotografije. U čemu se razlikuje dokumentarna fotografija? Pa u dokumentarnoj fotografiji recimo nema nameštanja. To je trenutak koji mora da... To je ono stvarno spontana fotografija. To mora da... Ne, ono kad znaš, hajde kao spontano nešto pričamo pa nas... Pa to je, moja žena često kaže, ti uvek praviš najbolje fotografije, a meni ne praviš nikad dobre fotografije. Zato što ne umem da fotografišem, da napravim scenu, da postavim modele, jer ja sam navikao da uvek uhvatim taj trenutak i da to bude to, jer u dokumentarnoj fotografiji je zabranjeno i nameštanje svetla, nameštanje modela, scene, znači sve mora da bude autentično da bi prenelo taj jer ona i sama reč kaže dokument, ona mora da dokumentuje jedan trenutak i tu sam dobijao te razne lekcije kako treba, recimo tu imaju i ta etička pravila, moralna koja moraju da se ispoštuju, tako da... Je li važna oprema? Pa oprema je... U toj seriji dokumentarne fotografije, konkretno. Pa, oprema je u suštini u fotografiji bitna u smislu kada recimo radimo neku fotografiju studijsku, ne znam, sportsku, naravno one zahtevaju skupe objektive koji mogu da uhvate na velikoj razdaljini, recimo studijska fotografija naravno je mnogo zahtevnija, ali što se tiče dokumentarne fotografije, tu oprema ne igra neku bitnu ulogu, naravno bolje da uvek imaš što bolji aparat, ali nije presudno da bi ti mogao da preneseš taj pravi trenutak, jer kako da kažem, ja često volim da kažem to, svako može da kupi dobru gitaru, ali ne može da napravi dobru pesmu. Da. Tako i sa fotoaparatima ljudi non stop ulažu u opremu, ali to ne daje rezultate. Recimo, ja sam snimio fotografiju mobilnim telefonom, poslao sam je na Balkan Fotofestivalu u Sarajevo i osvojio sam prvo mesto. I to je stvarno, govori toliko o tome koliko oprema ne igra veliku ulogu, već ta fotografija koja prenosi taj trenutak. Šta je bilo na fotografiji? Na fotografija se zove Senke. Vraćao sam se jednog dana s posla kroz grad i Amir Ginhan je ceo bio u nekim čudnim senkama koje su se prelivale i naišao jedan čovjek koji je bio totalno u kontri, kao da je nacrtan na fasadi od Amira Ginhana. Ja sam to uslikao, pretvorio sam u crno-belu fotografiju jer sam je bukvalno video crno-belu i ta fotografija je osvojila prvo mesto na Balkan Fotofestivalu. Iskreno nisam očekivao, poslao sam je i baš sam bio iznenađen kada sam dobio tu nagradu. Posebno mi je bilo drago jer je tad žiri bio taj Paul Love, urednik Timesa, Miles Little iz Magnuma, bukvalno jedni od najvećih svetskih urednika fotografije. I isto si
jedna od tvojih fotografija je također vrlo zapažena, riječ je o momku koji je bokser ili... Da, to je na Vašaru de Limeđu bilo. Aha. To je, pratio sam taj festival, festival, pa može i to. Pa može da se kaže festival, mislim. Vašaru de Limeđu, za mene je bio jako interesantan, godinama sam fotografisao te običaje tamo tokom tog Vašara, razne te situacije, te ljude u šatorima, narodne nošnje, upoznavanja. I onda jednog dana sam sa kolegama fotografima došao tamo, malo smo bili poranili i bio je postavljen Luna Park i bila ona sprava što udaraju boksom. Aha. I onda sam tu video neverovatnu gužu. Mislim, ja sam odrastao tu na rekreacijnom centru, kod nas nikad nije neka velika gužva oko te sprave i bilo mi je interesantno zbog čega su se skupili svi tamo. I fotografisao sam tog momka koji je udarao tu krušku, da kažem, žargonski se tako naziva, i bilo mi je interesantno kako oni svi ljudi reaguju. I ta fotografija, ja čak nisam ni skontao o kakvoj se fotografiji radi. Tek kad sam došao kući, kada sam pogledao sve te ljude u pozadini, koji svi očekuju rezultat nekog udarca, čak ima jedno dijete koji drži ruku u ušima, scena je bila totalno kao iz nekih starih ruskih filmova. I ta fotografija je, poslao sam je na jednu mrežu koja se zove fotografija.ba, to je mreža fotografa Bosne, i ona je odmah dobila kao prefiks fotografija nedelje. I ja sam rekao, ova fotografija će da razbije. Komentari su pisali kao da je snimio Cartier-Bresson. Ja sam bio oduševljen svim tim komentarima. Jesam li ovo ja? To je baš bilo, baš sam bio srećen da neko napiše tako neke komentare, jer Cartier-Bresson je otac dokumentarne fotografije. I bab. Bukvalno. I sad poslao sam tu fotografiju na konkurs ulične fotografije koje organizuje mreža Lens Culture, to je najveća mreža za uličnu fotografiju na svijetu. I onda oni mi šalju mail sutra dan, kažu, jel smemo mi da koristimo tvoju fotografiju kao poster za konkurs? I meni je to već bio neverovatan uspjeh da oni koriste moju fotografiju za poster, za najavu tog konkursa za uličnu fotografiju. I onda ja kažem, naravno. Ti kažeš ne može. I sad uvrste moju fotografiju u 25 najboljih fotografija na svijetu. Ta izložba je bila u San Francisku, Berlinu, Japanu, ne znam ni sam gde sve, Istanbulu, svim većim svetskim gradovima su tu izložbu kružili i ta moja fotografija je bukvalno obišla svijet. Nacionalna geografija je objavila. Iz Delimeđa. Fotografija iz Delimeđa obišla svijet, bukvalno. To je to, mislim... Eto, sam si pomenuo taj trenutak zapravo iščekivanja koji se vidi na licima ljudi. Je li, i pomenuo si s druge strane da oprema ne igra tu neku veliku ulogu. I sad mene zanima i to nekako uvijek se pitam kako fotograf gleda neku scenu. Kad zaključi da treba da fotografiše i kad zaključi da ovo ne treba. Mislim, hajde da jednostavno ne odradim fotografiju. Šta ti je važno kad fotografišeš u tom trenutku? Pa baš malo pre sam pomenuo Cartier-Bressona, on ima jednu izreku kad kaže fotografija je spoj srca, uma i oka. Kad neki trenutak zapaziš u oku, onda proceniš, ok, ova fotografija će da bude zanimljiva i drugim ljudima da vide, onda je snimiš, ali ako proceniš da si nekog možda, sad se vraćamo na etička pravila moralna, ako proceniš da si možda nekog uvredio tom fotografijom, onda je ili izbrišeš ili je možda čak ne snimiš. Kad podigneš fotoaparat, u kadru vidiš scenu koja može da povredi nekog koja je na fotografiji. A šta može da povredi nekog? Mislim, postoje fotografi koji rade i takve stvari, recimo, nebitno, hajde da kažemo, neki fotografi slikaju češkanje nosa nekog na ulici. Aha. I to objave na internetu, neko će naravno možda da se zameri, neko možda i neće, ali nije etički da neke trenutke privatnosti koje ljudi nesvesno odrade u javnom životu iznosiš kao svoj rad, kao neku, da kažemo, umetnost. Mm-hmm. To je ključno u toj uličnoj fotografiji, da se držiš tih nekih pravila. Ja se često vodim tim pravilima
kodeksa fotografskog na ulici. A je li mislim, isto također često čujemo da kažu kao ostavi sve, prepusti se trenutku. Šta je za tebe zapravo uživanje? Kad fotkaš ili kad pomakneš fotoaparat i kažeš neću da koristim fotoaparat neko vreme? Pa kada sam sa porodicom, kada putujem negde, trudim se da što manje fotografišem, jer te trenutke koje provodim sa suprugom, sa sinom, onda želim da to ostavim za sebe. Recimo na letovanju sad nisi obsesivan da fotografišeš dijete stalno i to. Doneo sam bukvalno 5 fotografija. Imam čisto neki trenutak, prvo kupanje u moru i nešto tipa čisto da se obeleži, da kažemo to šta se desilo i to je to. Prepustio sam se bukvalno tim, ali jako ulični fotograf, kao dokumentarni fotograf non stop osjećam potrebu da kada sam na ulici, kada sam na zadatku, javnosti prenesem ono što ja vidim dok je fotoaparat sa mnom. Recimo, evo, konkretno nestajanje ovog našeg grada. Kada imam fotografije, kada sam počinjao i fotografije sad, evo, baš ispred vaše zgrade sam pravio neke fotografije kako nestaje bukvalno cijelo naselje ovdje na Eliji. Ruše se te stare kuće, prave se nove zgrade. To su dokumenti koje će naša deca da gledaju kako je nekad bilo. Bit će im nepojmljivo da su tu nekad bile kuće, da su ljudi imali bašte, da su, ne znam, sadili povrće, voće. Ma da. Tako da trudim se da sve to što moje oko vidi i što smatram da i drugi treba da vide i sačuvamo te uspomene, sačuvam od zaborava. I to je stvarno važno. Eto sad su neprocenjive fotografije koje su starije, koje nam baš prenose to što ti kažeš, da mi znamo da je nekad, ne znam, tekla voda kroz Prvomajsku, sad nagađam, ne znam, da znamo da su bile te neke ulice sve u kaldrmi, neke su mislim, sve te neke stvari, neke stare kuće koje su izuzetno važne, stari verski objekti koji su također važni, koji su bili po gradu, a nekako nema ih više i onda da se ne bi zaboravilo i izgubilo, imamo fotografije, ne mnogo fotografija, ali eto dovoljno da možemo da znamo to šta je bilo u prošlosti. Pa upravo to je jedan od mojih ciljeva, jer mi nemamo mnogo tih fotografa, mi smo imali tih Rahmetli Kema Ćorovića fotografa, imamo Asima Nikšića koji imaju te neke dokumente iz tog nekog prošlog perioda, tipa od 70. godina na ovamo, i mi nemamo fotografije, to se nalazi po nekim arhivama, često izađu neke fotografije tamo iz arhiva, iz Turske, iz Nemačke. I to budu da su nekad fotografi bili i stranci, koji su ulazili ovu, da. I onda se ja trudim da makar u ovo vreme u kojem sam ja sad, u kojem sam odrastao, u kojem sam proveo svoju mladost, sačuvamo, pa možda sad i deluje da te fotografije nisu vredne, ali bit će vredne dok dođu, kad ostaram, kad budem stari deda. Da. Pa mislim, stvarno je to nekako fascinantno i uvijek se nekako okrećemo ka tome da imamo sigurno taj neki omiljeni dio grada ili ne znam, neku najvažniju, koja je tebi najvažnija od tvojih fotografija, nekako da je baš vežeš za sebe? Pa to je najteže pitanje fotografa. Jeli? Sve fotografije su moja deca. Jer fotograf teško se odlučuje za fotografije, tipa kad biramo za neki konkurs, za neku izložbu, to su dani, provode se koja je fotografija važna, koju da pošaljem od mora fotografija. Ali eto, izdvojio bi te neke fotografije koje sam izlagao u Beogradu u sklopu mog projekta koji se zove Mi, koji je priča o nama, o našem gradu. Tu izložbu sam pravio u galerija kafe Mala bar na Novom Beogradu. To je recimo bila jedna za mene bitna izložba jer sam pokazao ljudima tamo kako mi zapravo živimo, jer svedoci smo raznih predrasuda koje ljudi u Srbiji imaju o nama kao ljudima iz Sandžaka. I šta se sve nalazilo na tim fotografijama? I na tim fotografijama su recimo fotografije kako žene ispijaju kafe na pijaci, recimo imaju ti moji drugari skateri kako izlaze iz one ulice kod Arab džamije i tu ima mnoštvo tih nekih situacija iz centra grada, užurbanog tog našeg života, a opet koji je jedinstven samo nama i koji ostaje samo kod nas.
i bilo mi je stvarno baš sam bio srećan jer sam uspio da pokažem te fotografije. Tu ima raznih fotografija, recimo pekar koji je nagomilao gomilu pitica i koji je umoran zaspao i vidi se u pozadini isto ta fotografija, recimo. Ima tu dosta nekih fotografija stvarno koje bih ja izdvojio ovako za sebe. A pomenuo si sad te neke posebnosti vezane za ovaj kraj koje je specifične samo za ovaj kraj, nekako nema i na drugim mjestima. Možeš li da mi kažeš jednu makar tu neku posebnost? Pa meni se u posljednje vrijeme mnogo sviđaju ti naši kontrasti koje mi imamo na ulicama. Recimo mi imamo u jednom trenutku imamo te tradicionalne verske, da kažemo, scene i pored njih totalno dijametralno udaljene, moderne scene, tipa imamo kafičajnice, a odmah pored imamo neke kafiće, diskoteke koji su jedni do drugih. Imamo žene koje su, da kažemo, koje nose islamsku nošnju, a pored nje odmah prolazi devojka koja je u miniću ili nešto. Te kontrasti se samo kod nas mogu vidjeti u toj meri. Da mi nismo skučeni, otvoreni smo i znači mi pružamo mogućnost svim ljudima da žive onako kako oni hoće. To je meni recimo zanimljivo jer u javnosti u Srbiji se često pokazuje naš grad kao neki grad koji je samo ovako i nema širine. Ja mislim baš da ima naravno slučajeva kad je prisutan i taj slučaj, ali često možemo, to se često vidi i na mojim fotografijama. Ta širina. Da. Sad, kroz fotografiju se baviš, to jest pomenuo si da si radio za mnoge agencije i medije. Trenutno radiš na Novoj, Nova RS. Jesam li u pravu, jesi još uvijek tu, nisi, ali dobro. Kako prihvataš zadatke? Jesu ti teški? Jel nekad možeš jel nekad stvarno kažeš ja ovo baš ne mogu, a to bio si na Kosovu. Sigurno je bilo trenutaka kad si na nekom zadatku bio da može se reći da si možda i životno ugrožen, ali da tu budu neke možda i demonstracije i svašta nešto. Kako sebe vidiš tu? Pa posao fotoreportera je često rizičan. Tu ima često konfliktnih situacija. Recimo, kada se pokriva neka fudbalska utakmica, ti si na terenu, blizu navijača koji gađaju, ali vremenom, što se kaže, navikne želudac na sve i spreman si da u 5 ujutru kreneš na teren, što god da je, bukvalno fotoreporter je spreman da pokriva od konferencije do ratnih scena. Sad sam, kao što si rekla, u portalu Nova RS, mislim da je to bitno za naš grad da imamo dopisnika koji je direktno odavde sa veze, koji prenosi informacije onakve kakve jesu, da nemamo, da se ne plasiraju vesti Beogradu, pa da novinari iz Beograda pišu šta se ovdje dešava, nego imamo dopisnika odavde, to je bitno. Trenutno radim kod njih kao novinar i kao fotoreporter. A kao fotoreporter samo radim u France Pressu i za njih sam pokrivao te zadnje konflikte na Kosovu sa specijalnim jedinicama kosovske policije i tim ljudima koji su pravili barikade na prelazu Brnjak. Tako da vremenom se bukvalno navikneš, fotografišeš sve, ali bilo je tih situacija. Koja je možda bila najžešća situacija, da se sećaš? Pa, ne znam koju bi izdvojio često. Često su mi sve žestoke, ali? Bilo je često. Posebno su rizične i tu smo baš osjetljivi na te političke situacije u našem gradu, recimo kad je bilo zauzimanje gradilišta islamske zajednice, bukvalno sam morao da se krijem da napravim fotografije, jer ljudi su posebno osjetljivi, često misle da ti imaš loše namere protiv njihove strane, prepišu te drugoj političkoj opciji, ako ti se maksimalno trudiš da budeš nezavistan, on uvek te, ta strana koju ti fotografišeš, prepiše nekoj trećoj opciji, drugoj,
i onda često može tu da dođe do konflikta. Ja srećom do sada nisam imao nekih velikih problema, mogu da kažem, osim tih etiketa koje se non stop lepe, ali to je sastavni deo novinarskog života kod nas, nažalost. A nažalost, jer stvarno je teško da sad kažeš, ljudi, ja stvarno želim da sam objektivan i da etički skroz postupam prema svemu, da svoj posao odrađujem kako treba. Mislim, možemo sad mi ovako da razgovaramo, da oboje težimo ka tome, ali uvijek postoji taj neko ko će da kaže nema šanse, mora da si za nekog, za nešto, i džaba, koliko god da se trudiš i radiš, nekako to stoji, taj stoji. Ali dobro, opet mladci i sigurno ima puno zadataka i poslova pred tobom. Dosta će sigurno biti teški situacija, ali ko što si rekao na početku, kad nešto voliš, sigurno bude lako. Pa to je to. Najvažnije je da se posao koji radiš voli i onda će stvari da se polako slažu onako kako nam je to u suštini određeno. Mada, šta trenutno koristiš? Eto, počeo si sa tim nekim analognim fotoaparatom od svoje majke. Sad si prešao na šta? Pa trenutno koristim Fujifilm za uličnu fotografiju i Canon fotoaparat koristim za te neke poslove fotonovinarstva i studijske fotografije. Koristim svašta nešto, imam gomilu nekih i sat analognih fotoaparata, ja možda jedini u našem gradu koji razvija crno-bele filmove još uvek. Ja sam razvijaš ili? Pa sam, imam u svom studiju neku mini laboratoriju i trudim se da zbog otrovnih supstanci to što svedem na neki minimum, ali vuče me ta i šta je potrebno da se, mene baš to zanima? Pa potrebni su razvijač, fiksir, potrebno je crveno svetlo, potrebno je dobro snalaženje u mraku. Mislim, to se sve postane rutina kad uvežbaš te stvari do neke, recimo da ubaciš rolnu filma u rolnu za razvijanje. To je bilo muka, to sam vežbao danima na svetlo i onda prvi put kad sam ušao sam u laboratoriju, gasio svetlo i trebao da ubacim taj film, imaju kod dva mala zubička i moraš da ubaciš film u to je bukvalno tantalove muke da se to izvede. I kad sam uspio to da uradim prvi put, to je bila neopisiva sreća. Palio sam svetlo jer onda se otvori. I tu se pokvarila foto. Zatvara, srećom nije jer ubaci se, film se zatvori u jednu ko posudu za razvijanje i onda je bezbedan od spoljašnjih faktora. I onda sam upalio svetlo i pola sat sam trčao, bukvalno. Uspio sam to da uradim. I onda, mnogi kažu kad je prvi film razviješ, onda to postaje ko bolesno, non stop želiš da razvijaš. Ali ti fiksiri, razvijači su te otrovne materije koje maltene su ljudi izmislili digitalnu fotografiju između ostalog i zbog toga jer dosta fotografa je nažalost dobilo razne bolesti zbog toga. Ali čoveka vuče da razvije te neke čoveka vuče sve što je štetno. Jer taj šmek, te stare fotografije, te posebno crno-bele, ne može da se dobije baš koliko god da si vešt u Photoshopu i raznim aplikacijama koje se koriste za obradu, taj šmek nikad ne može da se dobije isti. Sigurno. Mislim, eto što da ne pravi neki konkurs za da se, mislim, jeste štetno, ali eto, ja bih voljela lično da dođem, da prođem taj konkurs, tu edukaciju, čisto da vidim kako se to radi. Lepo je. I kod analogne fotografije isto dobro što ti imaš 36 snimaka na rolni filma i kad izađeš da fotografišeš, mnogo više razmišljaš. Jer ti kad imaš digitalnu fotografiju, ti pucaš pa na konto i čarava koka nego izađeš na ulicu i razmišljaš, neću baš da bacim frame na bilo šta, nego čekaš trenutak, promišljaš šta bi moglo. Tako da i tu dosta pomaže analogna fotografija. Kod fotografa stvara jednu drugačiju percepciju. Ukroti ga. Jeste, bukvalno ga. Pa da, sigurno i to važno. Znači, sad si na Canon koristiš, rekao si za te neke. Šta bi preporučio, na primjer, nekim fotografima mladim, koji tek kreću da se bave fotografijom, šta bi im preporučio da uzmu, osim
nekog telefona sa dobrom kamerom, jeli, jer i tako može da se postane fotograf. Svim tim nekim ljudima koji počinju da se bave fotografijom preporučio bi da se ne opterećuju opremu. Jer ko što smo i naglasili, oprema nije toliko važna. Sad postoji gomila fotoaparata koje mogu da priušte. Tu su recimo Sony, Fuji, Nikon, Canon, bilo koja marka, to uopšte ne igra ulogu, jer svi ti fotoaparati u digitalnom dobu su dostigli taj neki nivo koji pružaju i svi su u suštini tu negde. Neki, to su u pitanju nijanse ili jednostavno stvar ukusa fotograf, kao Samsung i iPhone. Da. Recimo neki fotografi vole Nikon, dok drugi vole Canon i tu su non stop zezani koji su bolji, ali u suštini to je to. Nema tu neke velike razlike, jer to je ta ista tehnologija primjenjena i kod jednih i kod drugih. Isti je prenos fotografije na karticu, tako da na kraju dobijaš isti rezultat, samo nijanse su u pitanju koje rijetki fotografi mogu da vide. Mm-hmm. Tako da mislim da je nepotrebno da se ljudi opterećuju sa opremom. Ja često fotkam mojim iPhone-om, tako da nije nešto mnogo bitno, nije čak ni od ovih novih iPhone-a. Pa da se ljudi ne zavaraju da odu da kupe iPhone 13. Ma ne, mislim, ja prva ne umem da rukujem iPhone-om, totalno sam Samsung tip, evo besplatna reklama, ali stvarno, to što kažeš, sigurno je to da jednostavno nešto ti više paše, nešto manje i to je to. Da. A prije sam i zanemari skroz to. Naprimjer, ja kad prolazim kroz naš grad, imam stvarno neke dijelove grada koji su mi onako, gde bih voljela da imam, na primjer, kuću, tipa, znaš. I to baš skoro pričamo da gore iznad čaršije Bukreš, onaj dio Bukreš gde se vidi cijeli pazar, ona neka mjesta onda kroz one ulice i plus što su stvarno uske ulice i što tu mi je nekako jedan od najljepših dijelova grada, meni lično, i Prvomajska mi je stvarno one uličice i to mi je nekako... Da, to je lakal patriotizam. Pa, dobro, džaba i tu mi je isto nekako najljepše. I imam još par nekih lokacija, ali meni nekom ko se ne bavi opet fotografijom, ko gleda možda taj neki osjećaj, to mi je važno. A tebi opet, koji vidiš kroz fotografiju, bukvalno, koji su ti najzanimljiviji dijelovi grada? Pa, ja najviše volim svoj deo grada. To je to. Koji ja što volim Prvomajsku. Meni je nadgrad najljepši deo po meni, jer tu sam odrastao, tu su ostale su otprilike, te uličice su isto uske, isto je ostalo kad sam bio mali. Hvala Bogu, još nisu izgrađene zgrade, ali verovatno će i to da bude uskoro, tako da to je što se tiče tog dela grada koji ja najviše volim, ali što se tiče fotografije, u Pazaru je ipak taj neki centar za ovu fotografiju koju ja radim. Centar grada je ključan jer tu su najviše ljudi, najviše se scena dešava tu. Mm-hmm. Jer ipak baš Bukreš, ja sam tamo išao mnogo puta da fotografišem, ali nema tu nekog života, da kažemo, uličnog, da su ljudi na ulici non stop, da ima situacija, tako da ipak mi je centar i taj deo Prvomajske, znači do Alton Alem džamije i pod Hamamone uličice, tu recimo često bude tih senki, tih kontrasta, staro, novo i to su neki delovi za fotografiju koji mogu da budu najzanimljiviji. Tu najviše vodim kolege, kad dođu kolege fotografi iz Srbije, obično smo po tim ulicama tražimo zanimljive fotografije. Su oni kad su dolazili, na primjer, onako fascinirali se nekim dijelom? Ili je to baš samo važno? Mislim, meni nikad nije prošlo kroz glavu da su ti važni ti neki dijelovi baš zbog frekvencije ljudi. Jer jeste fakat, ti beležiš te emocije i trenutke i onda zbog toga ti je to bitno. Ja sam opet sad s druge strane, kao što rekoh prije, znači ne gledam kroz fotografiju, nego više gledam da mi je lijep pogled, a onda zbog toga volim te dijelove. Je li neko možda od tih koji su dolazi sa strane imao neki, ne znam, poseban dio? Oni su bukvalno oduševljeni celim gradom, jer njima je sve ovo nepoznato i sve im je drugačije. Obično kažu ko da si u Turskoj ili Tunisu, nešto. Asocira ih na te zemlje. Zanimljivo im je, često dolaze moje kolege fotografi, družimo se, meni je isto mnogo važno kad oni dođu, jer ja vremenom kao fotograf ulenim se
I prestanu da me vuku ti kadrovi, kažem, ma nije ovo više zanimljivo, ovo sam već fotkao, ovo je već prošlo i jednostavno oko počne da se navikava na te situacije i nije, smatra da više nije ni zanimljivo da se fotografiše. Onda oni dođu i tipa fotografišu, ne znam, šatku na Raški ili nešto tako i onda ja kažem, pa ja sam ovdje juče prošao i ovo sam trebao da snimim, ali Da. I onda kroz njih dobiješ neku motivaciju i zbog toga i često volim da oni dođu da budu moji gosti, jer oni vide, njima je to sve novo. I onda dobijem ja motivaciju i dobijem inspiraciju i tako da razmenimo te fotografske frekvencije, da kažem. Znam da si često fotografisao neke trenutke u ovoj staroj, sad ja ne znam da li je najstarija kafečanica, možda ću pogriješiti ako kažem da jeste, ali znam da je onako starija kafečanica ovdje baš u Prvomajskoj, u blizini Arab džamije, u blizini hamama onda. I znam da si često fotografisao, da si napravio neke fotografije i tu. Šta ti je, gde ti je to mesto gdje ti voliš da popiješ kafu i gdje primjećuješ te neke detalje koji su ti važni? Pa što se tiče fotografije, to je ta bukvalno i definitivno je najbolja ta kafečanica kod Lađara, čuvena i najstarija možda u gradu. Sad nisam baš tačno upućen, ali mislim da jeste. Jer često bude i zanimljivo svetlo i zanimljivi su gosti lokala, to su obično oni stariji ljudi koji su autentični, da kažemo, naši pazarski ljudi, oni koji imaju te neke govore, ako se snime portreti njihovi s kahvom, sa čajem, Radio sam taj projekat, naravno, pazarskim kafečanicama za dosta medija, radio sam to i za Vice i za BBC, dugo sam fotografisao to je jedan od tih mojih projekata koje kao fotograf imam više tih nekih projekata koje konstantno beležim, pa na kraju će možda biti neka izložba i nešto, vidjet ću. To je sad moje, naš sljedeće, mislim, van toga što, hajde opet, ipak ću prije pomenuo se prije te strance strance, ljude koji su iz drugih mjesta, gradova, možda i država koji dođu ovdje i prođu sa fotoaparatom i koliko nas zapravo refreshuju da nam pokažu koliko je nešto važno, a mi smo zaboravili ili si jednostavno navikli na te dijelove. I ja upravo zbog toga uvijek pitam, kad dođe neko sa strane, volim da ga pitam, šta si primetio da nedostaje našem gradu, našoj zajednici i šta je dobro što ima. To su uvijek neka dva glavna pitanja, jer stvarno smatram da kad neko dođe sa strane, bolje vidi neke stvari na koje smo mi možda već navikli. I sad hoću tebe da pitam, možda od njih da si čuo ili možda neki svoj dojam, šta je ono što treba našoj zajednici, što bi trebali da možda osnažimo, napredimo ili ostvarimo i šta je ono što imamo, što je dobro i što samo treba da čuvamo i da još više onako osnažujemo. Pa nisam nešto baš često konkretno oko toga pričao, ali iz razgovora nekih koje smo vodili. Makar tvoj dojam neki. Oni često im smeta taj saobraćajni kolaps i slobodno da kažem, saobraćajna nekultura i pešaka i automobila i onda često im je neverovatno kako prelazim ulicu, jer ja im kažem hajde slobodno ovuda, oni pa pešački. Jer bukvalno oni ne mogu da veruju kako mi funkcionišemo u saobraćaju uopšte i biciklisti i pešaci i automobili i onda često to sam primetio da često obraćaju pažnju na te detalje, ali često im se sviđa recimo te naše baš ove kafečajnice koje sam malo pre spominjao i ta naša kultura koju imamo što se tiče tradicije, oni smatraju da to obavezno moramo da sačuvamo jer to nigde nema, nigde ne mogu da vide, recimo mnogi ljudi nisu fotografisali po Bosni, kažu da je ovo baš autentično i da moramo da radimo na tome, da očuvamo to i da očuvamo tu našu tradiciju i u smislu arhitekture i u smislu naravno života i duha čaršije. A ti, šta ti misliš? Pa bukvalno to, često razmišljam o tome koliko stvari nestaje pred našim očima.
u smislu i duha i svega u gradu. Jer mi recimo više u džamijama kad odemo nemamo ni leuhe, ni bukvalno nikakvu ornamentiku, sve džamije su nam bele. Kad dođe neki turista, povedem ga u džamiju, on ne može da bude oduševljen. Recimo, bila si u Turskoj, u Bosni, sve te džamije imaju svoje detalje, svoju istoriju, a mi bukvalno vremenom prestajemo da imamo šta da ponudimo, da pokažemo. I to je nešto što mene boli. Recimo, menjamo džamije, menjamo mezarja, menjamo sve, kažemo nešto novo, ćemo nešto lepše i onda to što mi nudimo ljudima koji dođu ovdje polako nestaje. Mislim, slažem se s tobom jer sve su cijela ta kulturna ostavština je zapravo važna upravo zbog toga da svedoči koliko mi zapravo postojimo na ovom prostoru. To jest. I to se zaboravlja, to se nekako potisne, da li zbog brzine vremena u kojem živimo, da li zbog svih tih nekih preopterećenja, da li zbog onog džaka iz kojeg vadimo, dobro, ok, taj problem, ali vidi ovo nam je preče ili ovo nam je neophodnije, a te neke buduće generacije koje budu došle, kad budu istraživale koliko, ne znam, te svoje korijene, to svoje postojanje ovdje, mi im nismo ili, nažalost, ne ostavljamo im materijala da oni pronađu sebe, da vide ko su i šta su. I to stvarno, to si u pravu, to treba čuvati i njegovati. Ali eto i ta fotografija će možda biti taj dokaz tog vremena da, eto, sigurno si možda fotografisao neke stare kuće koje su ovdje specifične za ovaj kraj. Pa jesam, radio sam i tih nekih, imam i taj projekat Grad u nestajanju koji se, dao sam mu tu neku radnu verziju imena, fotografisao sam, recimo čujem da će negdje da se pravi zgrada i odem pravim par fotkica tog mjesta i onda ću da napravim, kad se završi zgrada, kad sve to bude nešto novo, da čisto napravimo te neke paralele, da vidimo gdje smo, šta smo dobili, a koliko smo izgubili. Nije arhitektura moja neka, da kažem, fotografija, to je recimo radio moj veliki prijatelj Rahmet Liješev, on je bio specijalista za tu arhitekturnu fotografiju, on je posvetio čitav svoj fotografski život u tom smeru, tako da nam je on ostavio tu neku, da kažemo, bogatu arhivu tih fotografija, ali eto i ja sam uzgred kroz neku moju viziju snimio nešto čisto da napravimo neka poređenja kroz tu, da kažemo, dokumentarnu angažovanu fotografiju. I sad eto, dođa smo do tog pitanja, šta planiraš sad? Šta su tvoji planovi u smislu tvog posla i bavljanja fotografijom? Je li to neka izložba ili možda neki novi... I generalno šta te motiviše da eto radiš i da sebe vidiš kroz taj posao? Pa najviše me motiviše to da rekao sam to u par navrata, da pokažem scenu onakvu kakva ona jeste. Trenutno sam okupiran jednim svojim projektom koji sam krenuo da radim pre možda godinu i nešto više dana. Reč je o projektu koji sam nazvao Srebrenica, grad duhova. Mm-hmm. I krenuo sam da pratim život u Srebrenici van 11. jula, van tih dešavanja koje oni imaju, jer oni imaju često razne aktivnosti, ali život u Srebrenici stane kada se ta aktivnost desi. Razgovarao sam tamo sa imamom čaršijske džamije u Srebrenici, recimo on namaz obavlja sa par džematlija. To su neke fotografije i ja želim da predstavim taj njihov život. Trenutno radim na traženju partnera koji će da podrže taj moj projekat, koji će da bukvalno pomognu da odradimo tu priču do kraja kako treba, ja s fotografske strane, a oni kroz izložbu, kroz neku knjigu koju bi možda izdali, koju bi na kraju možda i prodali, pa pomogli majkama Srebrenice. To je neki projekat na koji sam trenutno najviše fokusirao. A nešto što je možda vezano za ovo ovde područje ili imaš neki projekat možda na kojem također želiš da radiš ovdje?
Pa što se tiče grada, tu nastavljam te moje projekte koje sam već od ranije počeo, to su bukvalno taj život grada koji snimam, pa ćemo na kraju vidjeti šta će se sve izroditi u narednom periodu, da li će to biti neka izložba u Pazaru, pošto još uvijek ovdje nisam imao svoju samostalnu izložbu, izlagao sam svuda po Srbiji, Bosni, svijetu, ali u Pazaru još uvijek ovdje nisam. se nešto dobro kuha, ali... Pa nadam se da će nešto da bude dobro za sve te ljude koji podržavaju moj rad godinama, jer osjećam se dužan da tim ljudima koji su godinama unazad meni dali podršku, vratim na taj način. Irfane, hvala ti puno. Hvala tebi, drago mi je da smo se vidjeli i ispričali. I meni je stvarno drago i drago mi je što sam puno stvari saznala o tebi i to što kažeš sigurno i ovim ljudima koji te dugo vremena podržavaju, sigurno će im biti drago da čuju sve ove tvoje nadam se. priče i cijeli razgovor. Hvala još jednom i vidimo se na izložbi. Ako Bog da. Dragi prijatelji, hvala i vama što ste i ovog petka bili uz nas. Šaljite nam i dalje prijedloge ljudi koje želite da upoznate, o kojima želite više da čujete i sa kojima želite da čujete sve ove razgovore koji su stvarno važni i koji nam sigurno otvaraju neke nove poglede na svijet oko nas, na našu zajednicu, ali i na šire. Naravno, pratite taktinfo.rs i budite u taktu.